Samo još jedan put ne se čujem u autobusu kad ja vodim. Da ti jasno. Sjeli ćeš, ani prčujem ti Boga da... Da ti jasno. Mater, usta, jajnjiga. Znaš ti mater, slavno. Mrš u pičku mater, jesu to ja? Neći ti sad. O, šaški. E, Boga mi neći. Kad ti hoćeš, nego kad ti ja hoćeš. Jebo se, Bog. Da ja s tobom ovdje kuvaš, tako?